Poštovani gledaoci, gledate emisiju Čačak priča. Danas ćemo razgovarati sa Aleksandrom Alempijevićem i njegovom suprugom Katarinom. Ostanite sa nama do kraja i uživajte. Prijatelj ove emisije je kompanija Sloboda Čačak. Nalazimo se u gradskom parku, razgovaramo sa Aleksandrom Alempijevićem. Pre svega, najlepše hvala što si pristao da budeš gost emisije Čačak priča. Hvala vama. Ja moram da kažem da je ovo jedan od retkih gostiju gde sam ja odmah prešla na ti, ali tebe nekako doživljavaju svi kao svog čoveka u Čačku. Prosto svi te svojataju, mnogo te ljudi vole i zaista sam stekla utisak kao da se poznajemo ceo život. Ti si izabrao ovu lokaciju, pa eto, možeš da nam kažeš iz kog razloga, zašto je ovaj park vezan za tvoje detinjstvo i uopšte za većinu Čačana? Ovaj park je jedna od najvrednijih stvari u našem gradu. Čim sam prohodao, vrlo brzo sam naučio da prelazim ulicu i pored mog prvog dvorišta, ovo je za mene bilo, počinje moje jedno veliko dvorište. Odavde sam imao, znači, sledeća prepreka mi je bila da pređem ulicu ka bioskopu Sutjeci i počeli su predstave bioskopske tada za mene od 4, 6 i 8. Obožavao sam da idem u bioskop, znači bio sam jako mali, ali film je bila velika pasija. A koji je recimo neki od omiljenih filmova koji su gledali? Ja nisam ošte birao, bilo mi je bitno, čak sam išao nezabranjeno u 10 sati, znači od malih nogu. Sve mi je bilo dostupno, imao sam tu slobodu, nekada su decom mogla da budu dosta slobodnija i, da kažem, izbace nas napolje i uveče zvižduk u 10 sati i vraćamo se kući. Bilo bežanja, ne? Pa jest, tražili su nas, jest, ima ono ostrovo na Moravi, bio trenutak kad je bila spuštena brana, pa smo prešli na ono ostrovo i onda smo tu, ne znam šta smo lovili, smo valjda neku ribu. I onda posle voda je nadošla pa smo bacali kamenje da se vratimo kući pa smo dobili ove grdne batine za to. Uglavnom odavde idu sportski centar, ide i bazen, ide osnovna škola Vuk Karadžić. Tu je i obrazovni centar našeg grada, znači tu je sve skupljeno, tu su škole. A park ima emotivnu vrednost za mene i zbog muzike i prvih tih skrivenih zapaljenih cigara koje sam se slanjao ovde da se slonim roditelja, da ne znaju da sam propustio. Do zaljubljivanja, muzike, pesama. Moram da naglasim da je park bio dosta zapušteniji nego danas, ali i sad. Bila bi dobra stvar da se brinemo o njemu. Postoji neka priča da ćemo ostati bez jednog dela parka. Ja se nadam da do toga neće doći. To je ovaj deo otprilike gde gledamo od sada pa tamo ka bioskopu Sutjeci, ka izlazu. Bilo bi jako dobro zbog dece koje dolaze i zbog ljudi koji ostaju ovde, koji žive ovde, da park ostane ovakav kakav jest. Jedno stablo je kao živ čovek. Ako poreže živo stablo, kao da se ubije čovek. Evo, sad je pravi moment da apelujemo na građane da i oni budu vredniji za sebe pa da ne ostavljaju smeće, da i mi budemo ti koji ćemo sačuvati ovako jedan lep park. Da li je bilo moment u ovom parku kada si možda mogao da naslutiš čime ćeš se baviti u životu, recimo u tom dobu, u detinjstvu? Mislim da nije. To je u nekom postineđarskom dobu se desilo, a ja sam imao, meni je dugo detinjstvo trajalo. Moji drugari su imali svoje prve devojčice u 7. 8. razredu i ja sam to tek saznao kasnije i došlo do mene kasnije. Ispostavilo se to kao dobra stvar za mene i muziku tek pronalazim u svojoj 16. i 17. U 16. godine u stvari počinjem da sviram bubnjeve, tad počinjem da pravim prve korake. Do toga sam prepoznavao sam sebe, a prepoznavao sam moju želju da igram. Sjećam se da sam prva ploča bila, muzika iz filma Briljantina. Bio sam 4. ili 3. razred i odnao sam tu ploču, ja sam ono skao šatro skinuo, John Travolta, to je izgledalo komično. I ja sam pustio tu moju ploču u učionici, kao to je ono na 31. Međutim, ostao sam neshvaćen zbog toga i nekako...
kao bila to više kao Travolta iz Borče Grede nego one. Ali dobro. To sve deca ne praštaju, tako deca da ne praštaju i deca pamte. I pamte, ali trebalo je puno da se posle podignem posle toga. Ali definitivno, znači, muzika je obeležila ceo tvoj život. Evo, ja predlažem da se prošetamo sada do kraja ovog parkića i uspud da porazgovaramo o kakav je to bio Čačak, kakav ga ti pamtiš, eto, baš iz tog perioda o kom sad pričaš. Meni je to bilo na relaciji, znači, iz mog dvorišta ka moje dalje dvorište, pošto ja sam 5 minuta od centra. Tinežerski, to je otkrivanje prvih kafića koje smo počeli da izlazimo. Tada počinje da gradska rupa biva aktivna. Kad sam bio u osnovna škola, tad su radio, tad se izlazilo kod Čarlija. Kako je atmosfera bila u toj gradskoj rupi? Mene je to uvek zanimalo i neshvatljivo mi je da tako nešto možda ne može sad da se napravi. Pre toga je bio gradski trg, znači par godina, znači ja sam bio možda 7. ili 8. razred i to se tad zvalo, zvali su ga ljudi Ostrvo pingvina. Došto su ljudi dolazili vikendom, izlazili su mnogo skromnije. Mnogo skromnije ljudi bili tada nego sad, prosto smo onako tad, to onako jeste bilo naivnije, ali bilo jako, jako lepše. Uz jako malo novca mogo si se lepo provesti u gradu i da ljudi budu sretni. Ljudi su zakupljali park i imao svoju dinamiku. Znači, tu kod Doma kulture gde se izlazilo ima svoju dinamiku i posle se sad taj mlad svet preselio u gradsku rupu. Pa to je bilo pre onoga, da kažem, ono, dizel doba, to su ono, znači, ako se 88, 89, 90, bile su mnogo dobre playliste po lokalima, to moram da naglasim. Šta si tad slušala? Pa to je ono, što je bilo aktualno krajem 80-ih, ali bilo je ono, rock and roll i taj neki mainstream pop. Znači, Čačak je definitivno grad rock and rolla. Evo kiš. Nas je vreme malo sklonilo sa puta, pa evo, ovo je pravi trenutak da popričamo o, kako si rekao, bio je poziv bubnjara, kada su bile poplave. Naime, trebalo je da se desi humanitarna akcija za nastradale u poplavama pre par godina. I dogovor je bio između bubnjara u 14 gradova u Srbiji da izađemo isto vreme u 6 sati, u 18 časova popodne, da zasviramo tih 10-15 minuta, da damo taj SOS signal, da budemo jedinstveni i da se pomogne ljudima. Nekako, mene je zadesila kiša u Novom Sadu je nije bilo, u Nišu je nije bilo, u Kragujevcu su ljudi pomerili. Ja sam ostao tvrdoglav i imate snimak na YouTube-u tu sa svojim drugarima, 25-6 nas je bilo. Pošto je bilo tu dosta mladih, morao sam svoju formaciju da pomerim ka Domu kulture, a ja sam ostao onako da se izgleda zamjerim sa nebom. Aha. Što me kasnije pratilo, evo sad gdje god krene, me neki sam pratio. Nebo se sveti. Da. Znači, nema šale sa nebom. Posle se tu i kroz festivale i kroz svirke isto mi se desilo par puta. Da je bilo veselo i da je bilo iznenađenja. Mali, ja to onda kažem, mali od palube varijanta, ali eto... Ali izboriš se. Pa je. Izboriš se. Dakle, uvek nekako nađemo pravo rešenje kad se ovakve stvari... Ako stvar može da se desi, ako ne moramo da je odložimo, onda je to dobro. Tužno je kad moraš da odložiš koncert zbog vremenskih uslova, jer dosta je tu... i truda, i novca, i sredstava uloženo i prosto vremena da se obavesti svi ti ljudi koji treba da dođe na koncert, tako da to ona cijela ta logistika mora da se pomera i to bude jako tužna slika. Yes. Stvari koje možemo da utičemo i da pomerimo, tu entuzijazam uvek postoji i želja, tako da to da. Su one lagane stvari. Ali eto, snašli smo se.
nalazimo se u tvojoj porodičnoj kući. Ja ne znam odakle bih počela. Ovdje ima toliko detalja, pa najbolje je da nas ti onako malo provedeš. Mala reportaža Grčke. Kako da... Odakle da krenemo? Ove stvari koje vidite u sobi, ovo je moje kraće, da kažem, mali studij ili neki mini atelje. 95% ovoga što vidite u sobi, to je ono što je ona radi u slobodnom vremenu. To su stvari koje mi donosimo sa obala, koje je neko ostavio, naplavine, da li su iznale reke ili morska voda, nešto što je voda, priroda kreirala. Od toga kraća pravi svoju malu umetnost. Uh-huh. Za tebe kažu, to si mi ti napomenuo, čovjek festival. Da. Pa hoćemo li da krenemo onda od toga? Otkud čovjek festival? Kroz festival Karusel zajedno sa Dušanom Darijićem, evo sad će jubilarni 10. festival Karusel koji naš grad ima, to je festival ambientalne i etno muzike. Znači sad ide 10. jubilarni. Imao sam prilike da svira, mislim, 32 ili 33 puta, sa 32 ili 33 izvođača. Tu su još i radionice, i izložba fotografija. Imam tu formalnu ulogu i predsjednik savjeta festivala. Samo još knjigu nisam izbacio u okviru festivala. A može to da se očekuje? Knjiga? Da. Pa nikad se ne zna. Ponudili su mi sredstva da napišem knjigu, imam neke spremljene tekstove. Ali o tom potom. Pokušavam da stignem sve ono što me zanima. Još jednu stvar da kažem, vezu me pored toga što si imao priliku da pročitam jedan komentar Čovjek festival, jeste da se kroz taj festival ljudi su prepoznali moj entuzijazam. Ali taj entuzijazam za koji oni mene vezuju zaista ne bi bio ništa bez moje Katarine, koji je meni glavni bend. Znači, tu su znači moji prijatelji, porodica, kumovi i kolege. Kad imam takve ljude pored sebe, meni nije teško da imam i takav entuzijazam. Znači, ne fali onda ništa, sve je da, to. Da, tako je. Naravno, muzika je, eto sad smo čuli da si vrlo svestran, ali muzika je nešto što je itekako obeležila tvoj život. Rekli smo da se nećemo vraćati od početka, ali eto, saradnike koji bi ti voleo da spomeneš, koji su za tebe vrlo bitni? Teško je izdvojiti, svi su oni meni jako dragi i kroz život svaka ta faza za mene imala veliki značaj. Sada ono što je aktualno, tvoja aktivnost sa Etno Jazz Orkestrom, sa našim dragim sugrađanima Aleksom i Stevanom Miljanovićem, a inače zaista, znači, imao sam priliku da radim sa jako, jako puno ljudi. Ovaj grad ima divne ljude. I imao je divne ljude i prepoznaju nas, prepoznaju se po tim ljudima. Postoji jedna tužna stvar u našem gradu što često ljudi dešava se da taj naš grad ili ljudi u našem gradu ne prepoznaju dovoljno vrednosti tih ljudi, onda kad se vrate, tek onda kad postanu neko nešto u nekoj, da kažem, tuđini, grubo rečeno, grad ih prepozna drugi put, kada su već uspjeli negdje tamo u nekoj drugoj sredini, a druga sredina ih prepozna. Da. Imamo jako divne ljude, sad ne znam, ono autorske, da ne pominjem one koje su u Beogradu, mada, ajde kažem, braća Teofilović, da, tu znači poznaju si po Točku i po Bori, od skoro i po Nenadu Mariću, znači Kralju Čačka. Tu su, znači, i tu je njegov brat Marko Marić, Aleksa i Stevan Miljanović, koji rade sa mnom, koji predstavljaju ovaj grad. Koji su jako, ne samo što su divni i ljudi i momci, nego su sjajni muzičari i pred njima je jako, jako dobra budućnost. Tu imamo i Nikolu Radovića, imamo tu i Dejana Vizanta Vučićevića, Dejana Ćurčića, dosta, stvarno, da krenem, znači ovo je stvarno grad, ima materijala. Da, ima materijala. Imao sam priliku za saradnju, ono što bi možda izdvojio jeste, to je ono u početku, to je
u to vreme za mene značajan bend Utopija, koji je bio prvi čačanski bend na Zaječarskoj gitarijadi, koji, nažalost, kad su došli 90. nije izdržao pritisak. I, naravno, saradnja sa grupom za jednu noć, tu sam imao veliku sreću da budem u toj postavi kada je snimljena, da kažem, naša lokalna himna, koja je poznata i šire, Melanholija. Tu učestvovao sam još na 6 pesama sa pokojnim Raškom Jovičićem, koji je isto ogroman, ogroman pečat dao ovom gradu. Eto, vreme se menja, nove su okolnosti, novi su uslovi, čini se da je mnogo teže, tržište je dosta agresivnije. Plaćaju se reklame, plaćaju se gledanja, lajkovi. Danas se slava kupuje, znači ne dolazi se kvalitetom na tržište i da mislim da je današnja pozicija mladih ljudi jako teža i da je potrebno jako puno uložiti u njih. Ali sa druge strane, negde imaju ono što ranije nije bilo, to je YouTube, gde ti možeš da nađeš tutorial. Izvor informacije jeste, apsolutan. Eto, da li bi nam ti predstavio, pa ćemo mi to pustiti u montaži, svoje numere koje imaš na YouTube, odnosno uređene spotove? Da, ako možemo, znači da pustimo kasnije, to je znači Etno Jazz Orkestra. Stevan Miljanović je radio aranžmane za pesme, jedna pesma se zove Ajka zapevam ja, a druga pesma je Rasti, rasti, moj zeleni bor. Znači, ovo je inspiracija Etno Jazz Orkestru, je muzika Balkana i tradicija sa uplivom, znači imamo i džeza, i afro muzike, i etno muzike, znači od svega pomalo, eto da kažem, kako nam se šta onako dopadne, pa se ono, naše razlike nas umire i onda se desimo. Suprotnosti se privlače. Tako. Fotografija, gdje pronalaziš inspiracije? U ljudima. U ljudima. Nekako čovjek, dopada mi se taj način prepoznavanja, nekako čovjek radi ljude, zavoli onoga koji je sa druge strane. I na neki način se mu se približi na jedan određen način u tom trenutku kada je fotografija nastala. A šta ti je najveća ljubav? Naravno, kada su u pitanju poslovi kojima se baviš, da li... Da li poslu, ne privatno životu, da, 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 da. A tvoju najveću ljubav ćemo svakako sad upoznati, ali eto, kada pričamo o fotografiji, muzici... Pa, svaka od tih stvari koje volim iziskuju ogroman trud i velika iskušenja i teško je danas, ogromna je konkurencija i potrebno je jako, jako puno vremena bez podrške porodice. Sigurno ja bi bio daleko svega toga, nekada prosto čovjek ne može sve da postigne u ovom životu. Sve te ljubavi su mi, kako prepoznam ovu jako, jako značajne drage, ali muzika je jednostavno to što me čini ceo život, po čemu me ljudi prepoznaju. Ove su neke nove stvari koje sam počeo da radim u zadnje vreme i što onako ljudi preko društvenih mreža koje izbacujem i saznaju o meni. To su stvari ja bih volio da se desi, da se ostvari neke moje onako neke potajne želje, da se ono i na taj način ostvarim i da se neke tih stvari realizuju. A šta misliš, koliko su danas korisne društvene mreže? Mislim, prosto su neizbežne, ali opet upravo za... Zavisi kako ih koristim. Nažalost, oduzimaju dosta vremena i ljudi se bave dosta drugim ljudima. Treba da se bave sami sa sobom da bi napredovali. Svaki čovjek mora da napreduje, znači, sam za sebe. Imamo, znači, kablovsku televiziju, znači, vreme televizije. Kad ti imaš 90 ili 100 kanala, uzmeš daljinski upravljač, okreneš, prođe 45 minuta, ne vežeš se ni za jedan kanal, da li se nešto promijenilo, uzmeš još 45 minuta, tih sat i po vremena života ti nikad niko neće vratiti. Mnogo je bolje uložiti u nešto živo, u nešto što je korisno za tebe. Prednost društvene mreže jeste što su se ljudi prepoznali koji se dugo nisu vidjeli ili ih je nekako povezali, su se na različite načine se razišli, to je lepa stvar. Ali kažem, velika, kao sad polako Instagram menja Facebook i Twitter, znači ljudima su bitne fotografije, neka samo promocija. Kažem, sve to je jako, jako puno agresivno, nekada su se ljudi radovali, znači čekali su da stigne gramofonska ploča u prodavnicu ploča i čekali red
iskupljali su se u sobi, slušali su. Ja sam tu malo zakačio, ne pripadam toj generaciji, ali sam slušao, a pre toga je bio i Radio Luksemburg, da ne pričamo kako su ljudi ono, znači nisu imali tekstove engleskom, nego sami su izmišljali tekstove i skidali na prvu. Tako svako vreme ima svoje. Thank you.
Mnogi, naravno, znaju za vas, ali ono, kada sam se ja spremala za emisiju, čula sam o vama kao dve umetničke duše i kao jedan vrlo skladan par. Pa eto, ali biste nam podijelili priču kako ste se upoznali? I koliko traje već vaša ljubav? Naša ljubav sad će još malo da 25 godina, ako Bog da, znači 12. januar. Tad smo se upoznali, da kažem, da je to... Tada smo svaki dan zajedno. To legitimno, tada postojimo zajedno. A kako ste se upoznali? Preko našeg jednog prijatelja koji je, nažalost, nije živ, zove se Nikola Prelić. Inače, svirao u grupi Pitanje časti i Nijedžo je bio ta spona kad ćemo mi krenuti otprilike jedno kad drugo. Ja tad nisam onako, ja sam bio onako nesiguran prilično u sebe, ali tad definitivno... Vrhunski se folirao, što nisam znala da... Božem rukom, eto, došlo na pravo mjesto i eto... Delovao je vrlo samouvereno. Stvarno. Da. Baš me zanima sad utisak tvoj, odnosno kako je ta priča izgledala sa tvoje strane. Pa šta da ti kažem, bilo je Kako te osvojio? Lepo je priča o bubicama. Tepao je bubicama i tako i nananas to radi. Nisam mogo pobjegao bubicama. Ali da me zainteresuo. Zato što, znaš, vidiš nekoga da primeći, ja u principu stalno primećujem te neke sitne stvari, prirodu i to. I onda kad vidiš da neko pojavio se i on neko za bubicu kaže da je to bubica, ali baciliš ako vidi i on vidi isto. Znaš, i to mi je bila već u glavi neka preporukica da će već imati o čemu da se priča s izvesnim gospodinom koji je onako bio poprilično zanimljiv, ovako ceo. Mm-hmm. I Ostala mi je navika da tepam neka stvarima ili ljudima i eto, to je... Donjela... Inače i on primi me izuzetno oko za neke stvari, tako da kažem. Jedina osoba s kojom ne moram baš da kažem šta sam vidjela, primetila, da sam sigurna da i on to negde smotri i na sličan način hvatamo događaje, doživljaju. Očigledno je da ste velika podrška jedno drugom. Alempije je to nekoliko puta u emisiji spomenuo, a sigurna sam da je bilo i onih momenata u životu kada nije sve tako lepo. Kako ste se onda borili sa takvim stvarima? Neobična sreća jeste i meni i njemu da smo jedno drugom dobri prijatelji, pre svega, da ne kažem. Redko gde vidiš da ti je bračni partner najbolji prijatelj. Obično to bude ili prijateljica, ili kum, ili mama, ili šta god. Meni je zapravo on najbolji prijatelj. I sad, kao što bi ja sad zvala nekog da kažem šta mislim, poverila se, pitala za savjet, to je on. I onda, znaš, ne stižeš ti nešto sad tu da budeš u nekom disbalansu, diskoraku, nekom strašnom. Sad može onda uradi nešto sa čim se ja u globalu ne slažem, isto i ja radim. Ali, u principu, taj neki savjet i podrška je jako važan da ti sutra ne praviš neke velike greške. Čovjek uči u ljubavi cijelo svoj život. I to je ona najbitnija stvar. Ti ljubav ti se ne desi pa znaš sve o njoj. Prosto to je jedan proces, dve osobe. I ja mislim da je to ono sposobnost da budu jedna sa drugom. I kad im je teško, i kad im je dobro, i kad im je lako. Mnogo lakše neki put pobeći, slagati, ne reći, sakriti, prećutati, loše misliti, ali mnogo je to lakše neki put. Ali teže je ono kada ostaneš do 4-5 ujutru i pričaš. To je mnogo teže. Bjegstvo smo nezgodna stvar za dvoje ljudi. Također postoji isto to je ono kad se bavimo drugim ljudima, znači treba se bavimo sami sa sobom. Dosta gubimo vreme na druge ljude, na tuđe živote, posmatramo druge ljude, treba da živimo sopstveni život. Ono što živimo, imamo samo jedan život i na nama je da izaberemo kako ćemo ga potrošiti. Ono što Sale kaže je isto jako važna rečenica, ako si sa partnerom, ne slažeš taj dan i uveče stigne večer i hoćete da legnete u krevet, a da ćutite i da između vas bude neka praznina. Nikad ne pristajte na to. Nikad na to ne treba da se pristane. Uvek, koliko je god potrebno za proces da taj put pred vama bude čist, uvek potrošite svo vreme zato što sutra je najlepše kada ti ustaneš i kažeš pa ćemo da popijemo kaficu. I to treba baš tako da bude. Ne sa jedom, ne sa nekim, znači... Jako je zanimljiva, mi smo to snimili, da kažemo, karta vaših putovanja, gde ste vi sve bili. Mi nismo bili na nekim od onih mesta, tek planiramo. Znači, vi ste to unapred. Evo, nemamo, kumovi su nam u Zemunu,
Ovaj, kažu, gde vam je Zemun? Gde je Munze, nemamo Munze. Nemamo Munze, jeste. Njegova sestra trenutno isto nije tu, kaže, gde je moj grad. Znaš, ima tih nekih još, nego maca koristi to kao stepenica da se popenje na jelku, pa već dosta poizvaljivala, inače bilo, pazila sam. Kako je nastalo? Nastalo je kao rođendanski poklon. Ja sam otišao, to je meni zanimljivo. Otišao sam na svirku, ja od kraće nikad nisam tražio, mislim da mi traža, kupuje neke gluposti. Da što mu ja kupujem šta ja znam nešto tako. Onda rekao, nemoj da tražiš novac, nego... Da, i otišao sam na svirku sa drugarima i vratio se, to je bio noć prvi na drugi. Drugi meni je rođendan, ja sam stigao i onda kad sam vidio, imao sam naravno šta da vidim i evo ga stoji kao spomenik dan danas u na tih nekih naših... Pa i nije spomenik, više podsjetnik. Podsjetnik, dobro. Gde smo bili, gde treba da idemo, da ne zaboravimo. Pravo si gruba reč, spomenik. Mislim, neka. Manje, a odakle ideja, Kaća? Dobro, ima dobro, ti si umetnička duša, evo videli smo unutra tvoje radove. Definitivno je da ste se, kako da kažem, pronašli u tome i da ti ideja ne fali. Ali, znate šta, ja mislim, znala tačno šta će ga obradovati. Pa i nisam, ali kažem, dosta slično razmišljam, pogotovo posle četvrt veka već zajedno. Znam otprilike šta ono drugo raduje. Njega raduju sitnice. Ne raduje njega sad da ću ja njemu da kupim nešto skupo ili nešto, to on odmah pomije, bože, to je ova radio. Nego, kad nešto sitno i lepo dobije, on onda, lepo to vidi. Više će da ga obraduje neko da mu napiše lepu rečenicu nego da mu donese poklon ili jednostavno je tako. A ovo smo ovakve stvari, vidiš kad putuješ, ono vidiš često nešto, ono, znaš. Šta je najzanimljivije što ste doneli? Dakle, sa puta? Da. Pa i memorijska kartica sa fotografijama. Tako, fotografije. Fotografije su na prilike najbolje. Sve nam uzmite, samo da nemojte dirati. Da, vratite na samo memorijsku karticu, nosite. Jer posle 10 godina čovjek se ne sjeti da je negde bio, fotografije ga na to posjeti. Jeste, fotografije ga vrati. I posjeti ga i na ljude, na momente. I to je neki znak da si postojao u nekoj zemlji, u nekom trenutku. Ne, znaš, sjetiš se nekog momenta, jer te slike često vrate i miris, i vrate i ukus, i vrate i tu emociju u tom trenutku u kom si bio. Tako da vrlo cenimo fotografiju i uopšte snimak, neko ovekovečavanje momenta u kom si trenutno nalaziš. Možda sad ne umeš da ga ceniš, ali za 5-6 godina ćeš već pogledati, već jao, vidi kako je, znaš, kako je nešto odjednom dobilo na važnosti. U tom trenutku si prepoznao da se nešto u tom trenutku promenilo kod tebe, ali ti u tom trenutku nisi bio svestan toga. I onda kad vidiš, jao, gde sam ja tada bio? Kao ono, znaš, kao neki podsjetnik. Podsjetnik, da. Jeste. Pomenuo bih jednu stvar, ako vezano za moju kuću. Kuću kupio deda 1926. godine. Znači, ona ima prilično zanimljivu istoriju. Tu je i tata rođen, tu sam i ja rođen. Tu je bila trgovačka radnja pre rata. Te neke male istorije su se dešavale kroz nju. Posle su došle, kad sam počeo da sviram, posle su došle i probe u njoj. Tako da su zidovi natupljeni sa muzikom i sa stvaranjem. Naravno, znači, ne samo moji, nego evo sad i Kaćinim, kako je ona... Kako je postala gospođa Lepijević. Pa da kažemo tako. Pa znate šta, u principu sve neke stvari ljudi što su doticali, zato ja ne dam da se baci ono stare stvari. Nemojte, dajte da premažemo mi te stare prozore, nešto da... Sve to ima, napuni se vre osjećanjima, napuni se emocijama, jednostavno ima drugačiji osjećaj. Energiju, da. Drugačiju energiju potpuno ima nego nešto što je novo. I sad, ako ti prepoznaš nešto da ti odgovara, zadrži to. Ova kuća, recimo, je dom. I ona je kao kolevka s celoj porodici. Prosto, ne znam kako bi ti uopšte i sala i uopšte njegove bez te kuće postojali. Ne biste mogli da zamislite da živite negde drugo? Pa mogli bismo, nije to problem, ali znaš gde ti je dom? Da. Znaš, i onda to je potpuno nekako, kažem, kuća je već dobila oblik nas. Pustili smo koren. Ti budeš u hotelskoj sobi, pre tebe neko bio već u hotelskoj sobi. On, ta energija, deo njegove energije, njegovo postojanje se već nalazio, potrebno 2-3 dana da ti to obnoviš, da uneseš sebe i ti opet taj deo sebe ostaviš neko drugo. Ostaviš, da, neko drugo. Ti duhići ostanu da šetaju tuda. Ja vam se najlepše zahvaljujem što ste izdvojili vreme da budete gosti emisije Čačak priča. Hvala vama puno. I što ste nas primili u svoj dom.
poštovani gledalci, gledali ste emisiju Čačak priča. Prijatelj emisije je kompanija Sloboda Čačak. Budite sa nama i sledeće nedelje. Hvala vam.